minuta za tri putnika, kretanje u svim pravcima. I to ovako. Irina, detektivka sa šarenom lupom, koja prošlo slažu u herbarijum. Dalibor, prvi balkanski multinaut, neustrašivi istraživač vatre, boje i zvuka. Dule, gospodar sopstvenog vremena i neotuđivi deo prirode. Neka putovanje počne. Bilo koje vere da si ili komunista, mi smo braća svi na svetu, krv nam je ista. I reći ću vam zato koža nije ista svima. Zato nisu ljudi krivi, već je kriva klima. Jer većinom su ljudi gde je hladno bilo beli, a crni su tamo gde su dani bili vreli. I da se ne pomešaju, tu nije bilo šanse. I zato sada imamo svakakve nijanse. Imamo crne, lepe, slatke, ružne, gadne, zelene, bele, žute, plave, čokoladne. I sve te boje rasute su preko celog svijeta. I sada neki od njih kažu da im boja smeta. 21. je vek, a neki primitivci kažu ne, stalno prave razlike, a nažalost i rasne. Gledaju u boje, vere i nacije. I tako često dolazi do diskriminacije. Crni smo mi! Ustavili smo atom. Nama je sve! Gde će, brate? Pa evo ništa, došao malo da... I da se družim s vama, da imam ovaj, ono... Kako ti da se družiš s tebom? Pa ono, mislim da naučim možda malo, sviđa mi se to kao... Taj rap nešto, kao, znaš... Brate, a ako hoćeš da budeš repera? Pa da, da... Brate, ovo mi se ne sviđa, ovo moraš da skineš, brate. Ovo, košulje? Kako je to fazno, brate? Šta si ti skineš? Starke, brate, starke! Ono... Evo, ima majicu, može ovako? Evo, može da prođe, 20%. Evo, dobro. Evo ovako. Čekaj, slušaj, brate, uzmi prvo kapu, stavi na glavu, ajde. Ma ne tako, bre. Znači, da budeš repere ovako. E, taj rad, taj rad. I sada nam pokaži šta znaš. Šta? Ajde, basket, brate. Majicu jednu. Ajde, da se vidim. To. Bravo, brate. Okej, dobro, šta sam? Upadaš, brate, sad treba da imaš big. Si Dule, ajde sedaj. Sedaj, kasniš. A uvek kasniš, za mene? Jeste, za tebe, okadila se već. Ajde, zunije, pa da idemo, kasnimo već. Ajde, hoćemo odmah. Ove, hoćeš rakicu jednu? Ne izgledaš mi dobro. Treba mi samo vode. Šta se pokisao sinoć koji ja? Ajde, zatvorit će nam se pijaca. Da palimo, riba nas čeka. Tamo je, osjećam je. Dobro jutro. Dule, izgleda će biti ono što sam rekao. Nema njeske. Nema. Nije ni bilo. Šta ćemo sad? Morat ćete u zelenim, kako čuo sam da u zelenim ima. Tamo ima. Idemo. Moj Dule, ajmo da požurimo. Prijetno, pa. Do večeras moramo da uhvatimo jednu. To je pravi komad ribe. Čela da, brate, ti to na vagu ide pol kilo čela. To je gratis. Pol kilo najmanje, ona zgrabi, jer ne bode, nije. To je to? Da. Ajde, Dule. Idemo. Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Šta vi to radite? Tražimo zlato. Tražite zlato? Pa jel mogu ja da vam pomognem malo? Može! Pa morate mi dati nešto od opreme, ne znam, nemam ja ni čizme, vidim. Ima tu čizme, obuci čizme pa dođi. Evo sad, ovuda silazim. Dobro neko dete, hoće da pomogne.
Jeste li našli nešto danas? Za sada ne. Za sada ne? Za sada ne, ali kad vi pomognete, naći ćemo. Evo, ja ću pomoći. Sve što nađete, vaše je. Vlado men. Dobro, ja nisam još nikada videla kako to izgleda, ali hoću da radim. Kad jednom vidite, inficirat ćete se. Ko vidi zlato, on se inficira i razboli se za ceo život. Pa ali to slučaj i sa vama dvojica? Skoro. Skoro. To je infekcija. Dođi. Šta? Da razbijemo u roke. Ajde. Ajde. Sedi. A, može, može. Šta kažeš? Ovo ti je komšina. Komšina? Crno-belo? Crno. Škuro. Kažu. Škuro? Šta je škuro? Škuro je tamno. To sam menjao ribu za vino. Koja riba je bila u pitanju? Menjam. Uglavnom ove, plavu ribu. Za vino i za sir. Aj, živjeli. Živio. Šta ti kažem? Za dobru ribu, a? Za dobru magiju, nikad za ribu. A onda da pijemo i da radimo? Ti ćeš da skidaš udice, a ja ću da trpam u kantu. Okej. S kog kraja idemo? S ovog. Ajde. Pa kad si ti počeo da bacaš parangal? Pa, recimo sa 12 godina. Prvo sam bacao sa jednim prijateljem koji je na brodu sad. I sa njim sam ribario dosta godina. A onda sam počeo i sam, jel, da nabavljam tu opremu i da odlazim na vodu. Ali sam od njega pokupio sve znanje, pošto je on iz ribarske porodice. Ja ti ono kao, sem što sam lep, pametan, sam i jako skroman, znaš. Nada sve skroman. Mogu slobodno za sebe da kažem da sam najbolji mladi ribar u mestu. Znaš da nekad me prate barkama da vide šta ja radim, ali neko...